Da li proslavljaš Srpsku novu godinu i gde? Na Zlatiboru proslavljamo. I no, više nego ovu novu godinu obično. Pa ne znam, vjerojatno sa društvom negde tu iz kraja. Ne, ostajem kući za Srpsku novu godinu. Ne. Slavimo. Pa normalno u kuću porodi izađemo negdje u restoran, negdje i tako. Ne slavim. Da, naravno, obeležavam na Zlatiboru. Nemam trenutno nikakve planove, možda ako bude neka prilika. Ne slavimo. Zašto? Zato što škola i onda nemamo vremena. Ali pada u petak? Pa dobro, svejedno, ja ne slavim, ne znam. Ima neki slave, neki nekako.